Zbog i dobar dan, dragi gledoci, narodi Srbije, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje, vi ste na kanalu Srbin Info, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a imamo sad ekskluzivno uključenje iz Niša, s nama je profesor dr. Tamara Milenković-Kerković, direktno ispred Gradske izborne komisije u Nišu. Ona, osim što je predsednik Gradskog odbora Srpskog pokreta Dveri, bila je i drugi na listi Biramo Niš, lista broj 5 na ovim lokalnim izborima. Pomoz Bog, Tamara. Bog vam pomogao, Dejane, i Bog pomogao svim vašim gledaocima. Ja se javljam iz prvog slobodnog grada u Srbiji, grada u kome je vlast SNS izgubila legitimitet. Lista Biramo Niš bila je druga na gradskoj izbornoj listi, a na određenim opštinama je imala drugi broj, tako da to sada nije toliko bitno, ali od početka opstrukcija počela, jer je Ruska stranka koja sada se pojavljuje kao ta fantomska, koja od čijeg će glasa zavisi, odnosno mandata zavisi vlast u Nišu, je od početka pravila opstrukcije i mi smo već podneli krivičnu prijavu i protiv predsednika Ruske stranke i protiv članova izborne komisije na opštini kojim je uprkos falsifikatima proglasila listu. Trenutno traje sednica Gradske izborne komisije i mi čekamo odluku Gradske izborne komisije, a najavljeno je da uprkos tome što su svi na osnovu 100% biračkih mesta i utvrdili da je vlast SNS-a u Nišu pala i da imaju 29 mandata, danas u toku dana došle informacije da SNS ima 30 mandata i da praktično sa jednim mandatom Ruske stranke, koju sam već pomenula, može da formira vlast. Dakle, potpuno je jasno da se radi o jednoj izbornoj krađi. Koalicija u Nišu je koalicija opozicionih stranaka, odnosno i Biramo Niš i grupa građana doktora Milića, koja je dobila 24% i ostale dve opozicione grupe, Kreni promeni i Koalicija Nada, su ovde ispred Gradske izborne komisije. Mi znamo rezultate, mi znamo da je SNS izgubio vlast u Nišu i znamo da je ovo očajnički pokušaj vlasti da zadrži Niš. Mi to nećemo dozvoliti, branit ćemo svaki glas Nišlija. Mi čekamo upravo ovde svi ispred oficirskog doma, tu su mediji, tu su svi predstavnici stranaka, čelnici i lideri svih stranaka koje čine koaliciju u Nišu. Dakle, mi nećemo dozvoliti ovu izbornu krađu. Mi smo ovde i čekamo završetak sastanka, odnosno sednice izborne komisije i proglašenje rezultata. Mi smo uvereni i mi znamo i na osnovu naših rezultata koje smo obrađivali sa 100% biračkih mesta, to smo jutro su pet imali tačne informacije, na osnovu CESID-ovih takođe rezultata, da se radi o tome da je vlast SNS-a u Nišu pala. Dakle, ja poručujem i Aleksandru Vučiću, poručujem i Gradskoj izbornoj komisiji i SNS-u, za koga znamo šta je radio u Nišu poslednjih 12 godina, da se ne igraju sa voljom Nišlija. Ko ovo radi, on ne poznaje Niš, ne poznaje Nišlije. Mi smo do ove pobede došli ogromnom borbom i u toku jučerašnjeg dana sa ogromnim manipulacijama, sa bugarskim vozovima, sa sakrivenim SNS liderima i svim institucijama u Nišu, sa ogromnim pritiskom na birače. Dakle, u jednoj potpuno nepravednoj borbi mi smo stvarili pobedu koju sada neko hoće da nam oduzme. Nišlije samo čekaju znak da ih pozovemo ispred oficirskog doma. Mi čekamo sada kraj sednice izborne komisije i mi ćemo svaki glas Nišlija braniti i pravnim, ali i svim drugim sredstvima ukoliko to bude bilo potrebno. E sad, kako su oni u stvari ukrali taj jedan, ajde nazovimo, odbornički mandat? Je li vi imate zapisnike sa biračkih mesta? Jasno, svi zapisnici sa biračkih mesta su kod opozicije. Mi smo dobijali kopije zapisnika, prve tri stranke na izbornoj listi dobijaju kopije i na osnovu svega što je pristiglo od nas, od naših kontrolora, mi smo napravili noćas u 5 sati smo imali gotove rezultate na osnovu 100%, jer su sporo pristizali materijali sa velikih biračkih mesta gde smo imali najviše glasova, to je opština Medijana, koja je nesumnjivo pala iz vlasti SNS-a, tako da smo tek noćas kasno imali potpuni uvid. Tako da je jasno bilo da postoji 29 mandata za SNS,
odnosno da sve ostale opozicione stranke imaju većinu, odnosno 31 mandat. Danas se govori o tom, o nekoj statističkoj grešci, o nekim novopristiglim, kako se zovu, izbornim listama sa nekih glasačkih mesta i da su sad na osnovu toga njihove projekcije drugačije i da SNS ima umesto 29 mandata 30 mandata. Dakle, radi se o jednoj eklatantnoj krađi, oni ne žele da izgube Niš jer oni znaju da gube ne samo privilegije, ne samo stečena bogatstva, već i slobodu. Tako da ovo nećemo dozvoliti, evo stiže i policija. Juče je žandarmerija od 18 sati bila na ulicama, evo vidim da sada se ponovo to sprema, ali Nišlije će, a mi pre svega ćemo braniti izbornu volju građana i svaki izborni listić. Dakle, ovakve manipulacije statističkim greškama i svime drugim, to je nedopušteno. Juče je bilo pitanje da li ruska stranka uopšte ima taj jedan mandat, pa se manipulisalo sa 150 glasova, 50 glasova i tako dalje. Inače, radi se o manjinskoj stranci, koja je specijalno imala taj zadatak da opoziciju sa redosleda na biračkim listama skloni, jer su kršili sve procedure kako su se predavali potpisi. E, sada ima zadatak da se od jedne manjinske stranke zapravo očekuje da ona odluči o vlasti u Nišu. Dakle, to neće moći. Samo nešto malo i Tamara, jer znate koliko je njoj bilo potrebno glasova da bi dobili taj jedan mandat i odakle Rusi u Nišu? Ma to da vam kažem nešto, to su fantomske stranke, mi ukupno u Nišu ja mislim da ima 120 Rusa i tu se uopšte ne radi ni o kakvoj ruskoj stranci, zna se o čemu služe takozvane stranke nacionalnih manjina, zna se kako je stranka, već kako beše Mađara ili Miše Vacića pobedila, odnosno dobila glasove u Vranju. Radi se o jednom potpunom projektu SNS-a da rasporedi i disperzuje rizik i da oni su praktično imali još 7 lista takozvanih opozicionih koje Nišlije su prepoznale da se radi. Mislim da je ruska stranka u Nišu ukupno dobila 1450 glasova i sada od toga treba da zavisi, ali oni, okej, utvrđeno je da imaju taj jedan mandat i mi smo, takođe i naši proračuni to govore, imaju jedan mandat, međutim, pošto su manjinska stranka. Međutim, ovde se radi da je od jedne opozicione liste oduzet jedan glas, takođe i nama oduzet glas, jer mi smo po našim projekcijama imali 11 mandata, a sada oduzimaju i od liste novog DSS. Tu su lideri stranaka i praktično su taj jedan mandat prebacili listi Srpske napredne stranke i njenih satelita. Sad za kraj samo, pošto je 96. i Slobodan Milošević pokušao sa Nišem sličnu stvar, pa se završilo tako da je baš pobuna iz Niša prelila se po celoj Srbiji i napravila preokret tada. Da li su građani Niša svesni da se cela sudbina Srbije možda rešava baš u Nišu? Apsolutno su svesni, ja sam to rekla i pre izlaska na ove izbore kada je odlučeno da će svi izbori biti u jednom danu i vanredni izbori u Beogradu, odnosno ponovljeni, a i redovni lokalni izbori u Nišu, jer izbore u Nišu mi nismo imali 8 godina, 2020. godine izbori su bili bojkotovani i upravo zbog toga je ova vlast, izgubivši svu opoziciju, dovela Niš u najgoru moguću situaciju u Srbiji. Nišlije su potpuno svesne i SNS je u gradu izgubio legitimitet i oni su toga takođe potpuno svesni. I građani Niša su u ogromnom broju izašli i pružili podršku opozicionim strankama, međutim oni će biti spremni da brane izbornu volju, a ta analogija sa Slobodanom Miloševićem, sa Lex Specialisom, naravno postoji. Niš je prvo svetlo slobode i on će to svoje stečeno pravo zadržati i proširit će bakir slobode kroz sve druge gradove. To budite uvereni, to vam nišlijska južnjačka krv garantuje i mi znamo kako se brani teško osvojena sloboda. Dakle, ovde su se dešavale 12 godina užasne stvari, teže nego na bilo kom drugom mestu u Srbiji i zbog toga je ovde vlast SNS-a pala prva. Dakle, mi, a i zajedno sa Nišlijama, nećemo dozvoliti da se izborna volja građana krade. Dakle, krali su sve, sada kradu i izbornu volju. To nije dozvoljeno i to nećemo dopustiti. Da, i zaboravio sam da vas pitam, pošto Niš ima više opština, kakvi su rezultati pojedinačno po opštinama?
Najveća gradska opština i druga opština po veličini u Srbiji, gradska opština Medijana, je sada u vlasti opozicije i to sa nesumnjivim brojem mandata od 5 mandata razlike. Na drugim opštinama ja još uvek nemam rezultate, na opštini Pantelej je bilo zaista tesno i tu još uvek nemam rezultate, odnosno nisam stigla da vidim rezultate zbog današnjih poslova na fakultetu, međutim i tu je bilo tesno. Što se tiče drugih opština, opština Crveni Krst, tu je, biramo Niš, on znam za našu koaliciju, da je imala 12% u jednoj opštini koja je tradicionalno pobeđuje SNS, a takođe sa ostalim koalicijnim strankama imamo dosta veliki broj glasova, ali tu nema formiranja vlasti. Isto je i sa opštinom Palilula, gde je takođe opozicija, pre svega grupa građana doktora Milića, imala dosta veliki broj glasova, ali koalicija Biramo Niš na nekim mestima imala takođe jako veliki broj glasova, ali na Paliluli nema mogućnosti za formiranje vlasti. Međutim, opština Medijana, najveća opština u Srbiji posle beogradskih, je pala i tamo vlasti SNS-a neće biti. Sada se vodi borba za grad i mi ovu borbu ne prepuštamo SNS-u, dakle mi ćemo zajedno sa građanima Niša ovu borbu da dobijemo. Ali pre svega ćemo se mi kao najodgovorniji boriti pravno da dobijemo ovu pravnu borbu. Tamara, hvala vam što ste dali izjavu za Srbin Info i ako bude takva situacija, ja ću lično kao predstavnik Srbin Info sigurno izveštavati sa licem. Samo izvolite, Dejane, mi se uvek radujemo vama, znamo da ste sa juga, znate koliko podržavate jug i znate da promene stižu s juga. Naravno, sve najbolje. Takođe, Dejane, svako dobro vama i vašim gledalcima. Pomaže Bog, braćo i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centar. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našem kanalu. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Također, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.